možda je, kažemo, najveći košarkaški derbi Srbija protiv Amerike, dve najveće košarkaške sile u istoriji. Tako da mi smo bili svesni da će biti baš ludo, što se na kraju pokazalo, da smo mi možda imali u nekoj situaciji malo više sreće od njih. Što se tiče tog meča, ne znam šta bi sad tačno rekao. Ja stvarno mislim da generalno sva četvorica koja smo u tom trenutku na terenu bile, kako god da je bio rezultat i koliko god, ne mogu kažem da smo loše igrali, da smo imali propusta, pogotovo defanzivnih, ali da smo verovali do zadnjeg momenta mi taj meč dobijemo. I Dejan sa neke dve ludačke trojke koje je ubacio je uspeo da nas povuče, jer je stvarno bio lider i neko je bio najstariji u toj ekipi, najviše je prošao možda s reprezentacijom, i gde smo samo verovali da mi možemo se vratiti u taj meč i da smo bolji od Amerikanaca.